I svim dobar dan, ljudi. Danas ćemo igrati Brawl Stars i opet solo showdown, ali sad, ako jedanput pobjedimo, dobijamo start drop. Pa ću vidjeti što ću da dobijem. Pišite u komentare šta mislite da ću dobiti, koji start drop. Rare, Super Rare, Legendary, Mythic i tako dalje. A mi krećemo s video zapisom. Tak, moram ga nekako... Opalja. Opla... Tak, op. Na. Nice. Jesam ga. Magnao sam ga. Znači... Evo ga još jedan. A ne. Ne. Mi smo sad izgubili. Ajmo je probati još jednu rundu. Znači... Tu rundu moram pokušati. Jer znam da je dosta lako. Vidimo da su tu neki likovi koji imaju jako maleni rang. Me skoro ubio pravu. Tako da, nadamo se na pobjedu. Već imamo se stvari. Opa, Pem. Nećeš me tu. Nećemo Pem pobjedili. Pem. Ajmo dalje. A 248 HP-a. I ajmo da vidimo. Hop, hop, hop. Na. I tako da, ljudi, mi smo izgubili jedanput pobjedili. Sretno bilo, vidimo se sljedeći put. Pa